Kada je pre 40 godina otvorena prva biciklistička staza u Beogradu, verovalo se da su dva točka na nožni pogon izborila svoje mesto na putevima i ulicama naših gradova. Danas smo krenuli put onih najlepših zelenih staza Srbije. Serija Čovek i predeo, emisija Putevima na dva točka. Nedelja u 14.45 na drugom.